Mnogi kažu jedna od najlepših ljubavnih pesama koju su u poslednje vreme napisane, da li se slažete ili ne, to je do vas da odlučite, a mi pričamo o ljubavi u nastavku emisije za Beograd, o tome šta čitamo o ljubavi, da li pišemo o ljubavi, da li se razumemo međusobno i da li su muško-ženski odnosi u krizi, mnogi će reći da da. Ivana Đorđević piše o tome u okviru svoje kolumne na portalu Antistres Vodič i mi smo nebrojeni broj puta pričali o Antistres Vodiču, ali sada govorimo dakle o ljubavi. Dobrodošla, Ivana. Bolje te našla, Aleksandra, i jako je lepo što sam ovde došla kod vas u ovu neku finu atmosferu, budući da danas vreme nije tako poželjno. Inspirativno. Jeste, ali kad pričamo o ljubavi, bit će super. Hvala ti što si se odazvala. Kaži mi, kako si došla na ideju da pišeš o ljubavi? Dakle, ljubav je svuda oko nas, svi govorimo o tome kako su muško-ženski odnosi u krizi, ali kako si prelomila da počneš da pišeš? Pa znaš šta, ja pišem već 15 godina, tako da to nije ništa novo, ali konkretno kad pričamo o muško-ženskim odnosima, zajedno sa Jasminom Stefanović, koja vodi antistresvodič.rs portal na internetu, došli smo na ideju da pišemo nešto malo drugačije, što će ljudi da rastereti, zabavi nas, smeje, da kažemo neka smešna strana ljubavi, ali kroz prizmu tog nekog humorističnog momenta gledamo da pričamo o nekim i te kako tabu temama o ljubavi, budući da smo svi negde tu malo pomalo uplašeni negde kad pričamo o... Svi sve znamo i svi smo to absolvirali, nam je jako teško kad treba taj ispit da položimo, nekako se znojimo, pa nam nije sve jedno. Tako da mislim da je to večita inspiracija, da taj muško-ženski svet, tačnije, ima onako jedno, da kažem, blago čitavo koje nije napisano na ovaj način na koji ja to radim. Nekako, kada govorimo, onda sve u teoriji znamo i vrlo lepo to sve definišemo, kako si ti rekla sama, ali kada je praksa u pitanju, tu negde zamucnemo. Koje su teme kojima si se bavila, odnosno samo neke od njih jesu šta žene žele, dakle, i uopšte zašto su... Zašto su lepe žene same, to je najaktuelnija tema i kad sam kroz Grand Magazin konkretno pričala na tu temu, to je ubedljivo najinteresantnija tema u Srbiji, ajde da kažem 21. veka, kada pričamo o emotivnim odnosima. Nema li broj žena same? To je najčešći slučaj. I sad to imamo da čujemo, on se plaši jer ona je uspešna, on se plaši ne znam čega, on se uplaši o ljubavi. Mada u suštini kad čovjek negde razloži, imala sam prilike i sa psiholozima da pričam nebrojeno puta i oni kažu da muškarac kad se uplaši jednostavno prestane da se javlja. Kažem, pa čega ne tražimo 300 evra, mislim, bespovratno ili šta, ne tražimo brak, decu, kuću, letovanje, mislim, nego mislim da smo negde zahvaljujući tome što je društvo napredovalo tehnološki, da smo se negde svi malo udaljili, sad to zvuči kao floskula, ali zapravo jeste tako, svi se zaklonimo iz onog avatara, napišemo, ne znam, ime, prezime, da li si dostupan, nisi dostupan i nekako ljudi koji krenu virtualno da se druže, nekad se ni ne sretnu u realnosti. A muško-ženski odnosi su inspirativni zbog toga što nisu vam svi muškarci dati da vam budu, ne znam, u ljubavnoj vezi. Nekad učite tu drugarsku ljubav, učite kako oni razmišljaju tako što se družite sa njima. Što ja kažem, kako sam upoznala ta nežna stvorenja, odjednom ih jako shvata. Imaš li utisak da su muškarci mnogo jednostavniji i sa manje reči više toga kažu i urade nego mi žene koje zakomplikujemo neretko stvari? Pa, što bih rekao u onoj seriji Moj rođak sa sela, kaže, žena od jedne poruke napravi Disneyland. Znači, žena nekako, ili ajde da se pozovem, sad je Nevena Marića, ne da što sam puno pametna, nego što su to neke ilustracije koje stvarno puno govore o tome kakve smo mi. Kaže, kad žena priča o svojim emocijama, to je transverzala od šest traka, to je put, to je petlja. Kad muškarac priča, to je seoski put koji je uzak i prašnjav. Tu se negde u biti razlikujemo. Kod muškaraca je prosto da ženi ne bude dosadno u pećini i da donese da ona nešto jede. Tako bi bar trebalo da bude. E sada, u vremenu smo kada, kako da kažem, su se ispreplitali ti odnosi. Žene su postale agresivnije. Je prirodno da se muškarci ne s tim negde tu ne mogu da snađu najbolje i onda kad ih neko napada oni se povlače i ima tu svega i svačega. Mada su meni u poslednje vreme jako interesante neke tabu teme jer mi, kad kažem tabu teme, svako je nekad bio sa nekim ko je zauzet. To je meni jako interesantno, ali se o tome ćuti. Ili se uglavnom pišu u memoarima kad imate 55+. Tako da... I kasnije. Da. Kada to već postane jako relativno i u krajnjem slučaju nije ni bitno više nikome. Ali dešava mi se da kad napišem nešto tog tipa, da mi pišu čitaoci da kažu pisala si baš o meni, i muškarci i žene, mislim, nije uopšte bitno. Onda jedno moje zapažanje je da su najpoželjnije mame koje žive same, to je isto jedna od kolumni bila, kada pričamo iz ugla muškaraca. Šta sam još imala? Obrađujem ja tu dosta nekih tema o kojima se šuška i gledam da to bude jako neposredno i da bude onako u prvom licu, da bi ljudi imali tu interakciju da imaju utisak da ne sad neko njima lično obraća. Ili kao da razgovarate. Jeste, kao da razgovaramo i kažem, dobijam baš taj feedback onako jako dobar.
Ja sam iskreno zaprepašćena, ljudi čitaju. Iskreno. Ali ozbiljno. Znači, ja kada šerujem kolumnu ili kada čujem koliki je broj pregleda, ja prosto onako ostanem bez teksta. To prvo nije dugačko, to su kolumne koje se pročitaju za 5 minuta. Ali a to je dobitna kombinacija da nije dugačko. Da ljude to interesuje, doći da čitaju. Mm-hmm. Tako da je zabluda da ne idemo u pozorište, ne čitamo, nismo zainteresovani ni za šta što je duže od 10 redova ili potpisa za sliku. Tu smo odgovorni mi u medijima. Zapravo, dakle, kroz ovu emisiju dosta pričamo o kulturi, ali kada bi mediji više izveštavali o pozorišnim predstavama, o drugim događajima koji uzdižu kulturu i sve nas, nekako bismo se više bavili kulturom. Pa dobro, mediji imaju odgovornost, to je činjenica. I sada kako ćemo iskoristiti ti tvoje vreme, ja moje vreme, to je opet na nama, koliko smo zainteresovane da nešto pomerimo u medijskom smislu i uopšte u glavama ljudi. Tako isto ja kroz kolumnu želim da prosto kažem i mladim devojkama i odraslim ljudima i nekome kome se ljubav desila sa 50 godina, ako što pomenuh malo čas, da su to normalne prirodne stvari, da se ne treba oko toga opterećivati, da je lepo dok god može da zatreperiš zbog nekog. To je stvarno divna stvar. Pa kako nije? Se ti osjećaš u ljubavi? Jo, jako lepo. Hvala na pitanju. Mislim, kad već pišeš o ljubavi. Pa znaš kako, bilo je tu svega i svačega i nisu sva iskustva moja, to mogu evo javno da kažem. Imam tu osobinu da sam vrlo poverljiv prijatelj. Da umem da ćutim i da umem da slušam i da umem da razumem i da ne osuđujem. Zato imam nebrojeno tih nekih iskustva ljudi oko mene i ono što sam rekla da su lepe žene same, 60% žena sa kojima se ja družim su na ovaj način ili onaj same. Sad kad kažem na ovaj ili onaj, neki su udate, neki su zauzete, ali su same, usamljene su. I šta kažu sagovornici kroz emisiju koju radi? Šta kažu zbog čega misle da su žene same? Dakle, rekli smo, malo su agresivnije, malo su agresivnije, bore za sebe. Misle da im dosta toga pripada, da ne treba da se trude oko muškarca. I onaj sindrom gejše, recimo, neću ja njemu da budem gejša, na šta on misli, neko on trči, neću, niko trči ni za kim, to da se ne zamlaćujemo preterano. Ponuda je velika, znači kako beš, ono, ne znam koliko žena na jednog muškarca, znači nećeš ti ima koja hoće i koja će biti nasmejana. I kod lepih žena konkretno to što misle da im se pripada, to je jedna velika zabluda, zato što se žene koje su manje lepe, mislim da ne postoje ružna žena, nego manje lepe, one se više trude. Žele da ugode tom muškarcu. Sve ono ostati lepo, sad ne mislim da mu pere noge, mislim. Ne ulazim sad u lične sklonosti, ali mislim da se oko muškaraca treba truditi. I ako vam je stalo do nekoga, stalo vam je i način na koji pričate sa njim. Stalo vam je kako se ponašate, šta ćete obući, šta ćete pričati i želite jednostavno da tom nekom bude lepo sa vama dok ste zajedno. Zapravo kao i svi odnosi čini se oko nas. Dakle, prvo dajte, prvo pružite, prvo pokažite ljubav, pa ćete onda i dobiti za uzvrat, jel? Definitivno. To je znači taj koliko daš, toliko ćeš dobiti, možda i više. Da. Ali prosto moraš da budeš hrabar da investiraš u nešto. Da. Hrabar da rizikuješ na kraju, nećeš te padne s neba. Da. Tako pa to se čini da nam je problem, da rizikujemo. Pa dobro, ljudi, iako budu povređeni, nije to smak sveta, mislim, dešava se, nije to, niko nije umro, što bi rekao Severina, ako se neko, ako se negde spotaknete, padnete, otresete s kolena, produžite dalje, pa koliko puta smo, kad smo kao klinci pali s bicikla, pa smo svi preživjeli, tako? Da, da. Prema tome. Koje su još pitanja koje želiš u narednim mesecima da obrađuješ u okviru svoje kolumne? Pa znaš kako, poslednjih par sam onako malo pomerila granice, jer nisam pisala ono ljubomora, prevara, šta raditi ako vas ostavi, tako to malo onako zvuči ženski, a ja ne želim da kolumna bude isključivo mi žene protiv vas muškaraca, naprotiv. Imala sam sada jednu temu koja me iskreno iznenadila kako je prošla kod čitalačke publike. To su mi baš rekli prema analitici. Pričali smo o manipulaciji. Kako ljudi manipulišu krivicom, manipulišu statusom, manipulišu time šta sam ja uradio za tebe, pa ti sad meni iz obaveze moraš da me voliš, budeš dobar ili ne znam šta, ali ja sam dobar otac muž, a to što te varam nema veze. To je klasična manipulacija. Ili dok si bila moja devojka, mogla si da nosiš visoke štikle. I o tome sam pisala između ostalog. Jedan papir menja sve. Zašto je kada je, ne znam, žena, devojka, sa nekim se zabavlja, kad postane supruga, ona nekako naprasno preko noći treba postane ta supruga. Znači, skrati kosu, produži suknju, ne znam. Feređu stavi. Pa ne mora feređu, ali kao to onda nije primereno. Znaš, šta je primereno? Pa nije se neko zaljubio nekoga zato što je izgledao tako kako sada odjednom preko noći treba kao gospođa da izgleda. Ima tu zabludu, ima tu manipulacije krivicom. Recimo, ako je neko ima decu, ti nisi dobra majka, ako. I onda ta mučenica, šta će ona razmišlja, nisam dobra majka, ajde da ugodim njemu, ovome, onome, na kraju kaže, ja nisam srećna u svemu tome. Tako da ta priča o manipulaciji je onako baš slojevita i mislim da mi kao generacija koja je došla, treba da skrenemo pažnju na to, da neke tabue malo razbijemo i da prosto
progovorimo naglas o nečemu što svi negde osjećaju, ali iz straha ne smiju da objave, da kažu jao, desilo mi se to i to, pa to je strašno. Jer će neko nešto reći. To šta će ko da kaže, to je najmanje bitno, ljubav u životu. I prođe posle 3 dana. Hvala puno, Ivana, na izvornom vremenu. Puno sreće u daljem radu i u novim temama koje su pred tobom i pisanjima koje ostvaruješ. Hvala tebi što si me pozvala.